Anabela, a Atija su otkrile šta misli o Marku Miljkoviću. Šminkajući se i spremajući se za emisiju, Anabela nije mogla da se obuzda, pa je pocepala Luninu i Markovu posteljinu, a nju nazvala jadnicom. Kaže, što se meni nisi izvinjela? Za šta da ti se izvinim? Zato što si me vređao? Što si mi pominjao maloletnu ćerku? Smeta njemu što sam se ja izvinjela dečku koju je davio Lunu pre 2 godine. On je podoban, ja nepodobna. Želim da odim kući što pre. Da mene jedan propalitet od 36 godina proziva. Kaže, došao u kanalizaciju. Pa tu i pripadaš. A ti, Luna, gledaj i uživaj šta mi radi. Sve same žrtve Anabele Bukve. On zna sve. Pravi se da je veliki šef. Ko si bre ti, obični smrtniče? Boli me uvo da se takmičim sa nadobudima, govorila je Anabela. On ustaje na moje pitanje da kaže šta ima. Šuga ljudska. Neću više ništa da zaboravljam i da opraštam. Gnjide ljudske, volite se, da vidim do kad. Zašto ne prihvataš da on mene voli? E pa Luna, jadnice, kao da bi te on samo voleo. Podržavaš govno koje ti tako ponižava majku, rekla je Anabela. Anabela je u žaru besa iscepala Luninu posteljinu koja je poklonila za rođendan, pa je istu ubacila u đubre. Evo, luda sam majka, luda i nepodobna, rekla je Anabela.